šta je suština tog globalnog programa o kosmosu i o obliku Zemlje po tebi? Najdirektniji odgovor bi bilo odvajanje od suštine života. Kao najbitnijeg ultimativnog pitanja čoveka. Zato je to bitno. Nije bitno zaista da li mi živimo na lopti ili na ravnoj zemlji ili na kupusu. To je potpuno nebitno. Zašto? Zato što ćemo je uvek realno u našem životu percipirati kao ravno. Ona ne može da bude globus, nikad. Ali zašto je bitno osvestiti da nešto nije onako kako nam govore? Zato što ta stvar, veruj mi, kada se to, a uskoro će se otkriti to zvanično, to će toliko malo prašine da digne da ne možda veruješ. To će da bude kao za Trumpa i za Bajdena, posle mjesec dana će zaborave da je uopšte bilo lažiranih izbora. Ljudi će kao hipnotisani preko noći da prihvate to. Problem je u drugom, što ono što sledi je važno. Zašto je ona u stvari bitna? Zato što ona lančano otkriva mnoge bitne druge stvari. Ako nije lopta, šta je? Ravna. Ok, ako je ravna, gde su ivice? Je li ima ivice? Nema ivice. Aha, kako nema ivice, majkomu? Pa znači da naš koncert ograničenosti koji imamo u logici nešto ne funkcioniše, nije dobar. Jer teško je sagledati izvan okvira uslovljenih dogmi, izvan okvira uverenja, izvan okvira logike koja je tako baždarena. Racio prihvata samo ono što logika dopusti da prihvati. Što znači, mi ne možemo da zamislimo da je nešto beskonačno. Kako može bude beskonačno da nema ivicu? Uzimo da je beskonačno. Za mrava je beskonačna zemlja. Znači, koncept naš logički je pogrešan da sve mora biti ograničeno. Onda se ide dalje. A čekaj, šta ima iza Antarktika? Jao, vidi, pa ima neko kopno. Pa dobro, ali šta je tamo? Što smo ovde? Ko nas drži? Pa bi onda išli dalje. A šta je iza? Da li postoje civilizacije? Pa bi onda kopnim putem došli do onoga što vidimo kao zvezde. Pa bi rekli, čekaj, pa ovo su zvezde. A čekaj, ako su ovo zvezde, gde je onda kosmos? Čekaj bre, je li ima kosmosa uopšte? Razumiješ? Počinje da bi se postavljali pitanja, tako je, i došlo bi, znaš do čega? Došlo bi se do suštinskog pitanja, ko je to stvorio? Došli bismo do pitanja tvorca. Ako je tvorac neki bog, onda mi nismo slučajno ovde, proizvod nekih slučajnih hemijskih elemenata, nešto spojili se pa smo se mi rodili slučajno. Pa kad umremo, nema ništa posle, znaš, to je umreš. Shvatili bismo suštinu života, suštinu ovog sveta, smisao. E, to ne sme da se dozvoli. Zašto? Zato što, ako imate ovaj materialistički koncept stvarnosti, sveta, ograničenog pogleda, da je to teritorijalno na Antarktik, na ravnu zemlju, na nebitno, na kupolu, zašto ne sme to da se dopusti? Zato što ako ste u ograničenom sistemu, ako ste u zatvoru, ako ste u kokošincu, ako vas programiraju, vi ste naučeni da je to ceo život, završava se smrću. Prvo i prvo, starost će biti nešto najstrašnije. Je li tako? Jer starost je, niti si funkcionalan, beskoristan si i na kraju vidiš da ti prolazi život koji je jedan jedini, približavaš se smrti kada više te nema. Pa, frustrirajuća stvar. Tako? Šta je podtekst? Podtekst je što ako vidiš život kao slučajni proizvod i život kao jedna jedinstvena stvar koja prolazi i nikad se više ne vraća, ti ćeš postati neminovno sebičan. Koji misli na sebe i svoj život, jer je to jedina dragocenost, jedina vrednost. A ako si sebičan, pa ne treba ti mnogo mozga da shvatiš da ćeš stvoriti milijardu generacija samo nesreće. Ovo je moje. Ovo ja želim. Plašim se smrti, imam još malo vremena. Ovo mi je jedina prilika. I nesreća za nesrećom će da postoji.
A zašto je bitno da ljudi ne vide suštinu i da vide da su oni samo atomi koji će da umru? Zašto je bitno da budu sebični? Da sebični gen opstane? Šta misliš? Zato što onda možeš čovekom da manipulišeš. Da. Jer on će onda da se bori za sebe. Da. Samim tim čim se bori za sebe, on će se boriti protiv drugog. Uh-huh. I onda dolazimo do Hobsove čovek i čovek vuk. I onda dolazimo do socdarvinizma i kako kažu, veća riba jede manju ribu. Uh-huh. Odnosno zakon jači. I onda će naravno da kažu, a to uče decu od malena, život je borba. Uh-huh. Znači, mogu ja da manipulišem nekim samo ukoliko ga uverim u ovaj koncept stvarnosti. Ali ako mu ograničiš prostor, ako mu ograničiš sredstva, mentalno, ako mu resurse ograničiš, ako kažeš što je ograničeno... Ma ovde ga najviše ograniči. Naravno, ali mislim, kažem ne ovde, prostorno, mentalno. U smislu, uvek je mentalno. Dobro, ta informacija je mentalna informacija. Nema dovoljno hrane. Kako znaš da nema dovoljno hrane? Tako što su ti rekli. Rekli su ti. Pa jesi, jel misliš da, i onda ljudi misle da će umreti od gladi i onda tako gomilaju namirnice ili ne znam, rade poslove koje ne vole da bi mogli da se prehrane, a nema šanse da pojedu toliko koliko im treba, niti će umreti od gladi. I šta je onda rešenje po tebi? Da se ljudi probude. Da se osveste. Oni koji spavaju, da se probude. Kad se probudite, a svi oko vas spavaju, jel da je čudan osjećaj? Da. Jel možete vi njima da objasnite nešto kad biste pričali? Ne može. Zašto? Zato što oni spavaju. Oni vas ne čuju. Slušaju oni, ali vas ne čuju. Mm-hmm. E tako je isto kao kad neko nešto ne shvata. Vi kad shvatite, a nađete se u okolini ljudi koji nešto ne razumeju, čak ni ne sumnjaju, vi se osjećate kao čovjek koji se probudio, a oko njega spavači. Uh-huh. Osjećate se čudno, tako? I usamljeno i frustrano, a najstrašnije kad probamo da objasnimo, da dopremo do njih objašnjavanjem, a oni spavaju. Uh-huh. Pa ja prvo moram da probudim nekog da bi on počeo da me čuje, uh-huh, da bi mogao da me razume šta mu priča. Ne mogu ja spavaču da pričam. Uh-huh. A mi najčešće pričamo o spavačima. Džabe pričamo, oni nas ne čuju. Samo probuđeni vas mogu čuti. I zato ima smisla pričati samo sa probuđenima. Objašnjavanjem, ja nikad nikog nisam ubedio ni u što. Evo, to je prikaz ova naša debata o izgledu zemlje. Ja vam garantujem, 99,9% ljudi će ostati na svojim ubeđenjima koje su imali pre debate. Zašto? Zato što oni veruju u ovo, ali veruju u ovo drugo. Mali broj ljudi koji su već dobijeno blagoslovom da budu probuđeni, oni će ukapirati o čemu se radi. Zašto mi ti persiraš? Izvini, to mi je profesionalna deformacija, ja to nekad menjam to. Ta programiranja, mm-hmm, koja Hollywood radi, naravno da nije radio samo u filmu 2001. Pa ja rekao, sve ove filmove naučno-fantastične, svuda imaš sliku da je zemlja loptastog oblika, da su planete obavezno loptastog oblika. Okay. Jeste 2001. mi pomogla da shvatim, ali prva sumnja, kad još nisam znao ništa, a volao sam te filmove, je bila kako nijedan naučno-fantastični film ne može nijedan scenarista, režiser, šta ko pisac da smisli da je neka planeta može bude ravna. Mm-hmm. Pazi, Koliko je to meni fascinantno bilo da niko ne može da se seti, da bar ovako malo zamišlja kao fantaziju, da napravi jedna planeta u nekom filmu, nek bude ravna. Ili kockasta. Ma nek bude piramida, samo ne da bude lopta. Posle sam ja shvatio zašto. Zato što ako ti je dat uvek samo jedan obrazac mišljenja, ti nećeš nikad imati ideju o drugom. Mm-hmm. A da ti je dat već drugi, već bi počeo da razmišljaš o trećem. Uh-huh. Ali ako ti je non stop samo jedan dat, uh-huh, ti nećeš ni da počeš da misliš o drugom. I zato je bilo bitno da u svim naučno-fantastičnim filmima uvek vidimo sve planete kao lopte. Uh-huh. Šta je meni tu smetalo? Svaka planeta je bila predstavljena kao lopta. Uh-huh. I sad,
Znaš kako nauka objašnjava? Dole u Australiji ljudi ne idu na rolačke. Što znači oni normalno imaju glavu iznad, a tlo im je dole. Međutim, kad sam zamišljao, a evo recimo ovo je planeta, da se svemirski brod približava planeti, redovno bih imao neprijatan osjećaj kada bih zamišljao da, da sletim na donji deo planeta. Jer imam osjećaj da ću biti na opačke. Dobro, da ću da visim na opačke. I sad neko kaže, pa dobro, zato što si ti mnogo mali u odnosu na ogromnu zemlju, pa imaš taj osjećaj. Nemaš taj osjećaj. Da je mala, naravno da bi sad ja bio visio na opačke. Ali pošto gravitacija, odnosno sila teže, vuče ka centru mase, znači gdje god da se nađeš, tebi bilo noge na podu. Što znači, glava ne bi, kad si dole, imala osjećaj da ti je dole, nego bi opet bila gore. Međutim, ajde zamislimo sada da ova planeta naraste. Ne ovoliko, nego 20 puta. Da možemo da zamislimo. Da možeš zamisliti da je ovo ogroman balon, ogroman. Ja opet da dođem sa donje strane. Ja opet bi morao u jednom trenutku kad doću da se da napravim na opačke da dođem. Ma koliko ona bila velika. E to mi nije išlo u glavu. Ja opet moram da se na opačke okrenem. Nema veze što bi mene sila teže privlačila. Da ja stojim nogama. Ali ja bi morao opet to da se izokrenem da bi prišao. I uvijek sam želeo, kad sam se igrao recimo ili zamišljao, uvijek sam želeo da sletim negdje gore. Jer kao, gore ti je glava. I brodom da sleti ovako. Ali ovako ne može da sleti, mora da se nekako zakači odozdo. Znaš, nije logično da sleti tako. To mi je smetalo. Nisam znao zašto mi smeta. I onda kada sam saznao kako fizika to objašnjava, to je, ajde da kažemo, meni pilo vodu. Ali opet mi je smetalo. Ne zadovoljava mi, nešto mi u intuiciji govori, nešto to nije kako treba. Ne može tako. Koliko god da je velika lopta. Moram da se okrenem ako hoću da se iskrcam odozdo. Šta ćemo sad? E, tu je počela moja prva podsvesna sumnja kao deteta. Posle su tu bile geografija, istorija, sklapanje, kockica. I kada si ti posumnjao u priču o kosmosu? I u nauku? Otprilike, ako se dobro sjećam, to je bilo kad sam imao 10 godina. Oko 10 godina. Zahvaljujući filmu Kubrickovom 2001. Odiseja u svemiru. Sjećam se, bilo je na televiziji, na drugom programu, neke kasne sate. I ja, pošto sam voleo te naučno-fantastične filmove, ne znam, ja sam tad gledao Blake u Sedmorku, Galaktiku i tako dalje. Čim je bila Odiseja u svemiru, ja znam kao, wow, ovo će biti neki ekstra science fiction film. I naravno, ja jedva čekam da dođe to 22 sata, prilike bilo noću, da počnem da gledam. I dolazi, počinje film. Naravno, ja volim da gledam film u potpunom mraku, znaš, tišini i tako dalje. I šta se desilo? Ni na pola filma ja nisam uspio da izdržim, do pola filma nisam uspio da izdržim, ja zaspim. I tako se završi moja prva avantura sa 2001. Odisejom u svemiru. I toliko je bilo interesantno. Da. I sad, nije prošlo možda nekoliko godina, eto ga ponovo na televiziji. I opet tako u neke kasne sate. Sjećam se, opet je bilo na drugom programu. I tada smo se mi, deca, igrali tako teh nekih filmova koje bismo gledali, onda bismo igrali sadržaj. I sad moji drugari kao, jao, večeras 2001. Odiseja, moraš da gledaš ovo, idemo u kući da gledamo, večeras, uha, to je najbolji film, naučno-fantastični, okej. Ja, naravno, počnem da gledam i sad, ne, ja ne mogu da ti objasnim to ako gledala si film, to je ta meditativna atmosfera, pojačana Ligetijevom muzikom, pa sve se odigrava sporo, pa ništa se nekad ne dešava, nema ni muzike, pa tišina, pa dijaloga gotovo da i nema, posle pola sata nešto malo imaš neke dijaloge. Samoća,
hladan, recimo luksuzni prostor kao u posljednjoj sceni. Ali ja počnem da gledam i meni neka neprijatnost. Nenormalno ja sebe osjećam, međutim ja to shvatim, ovo je dosadan film. Ništa se ne dešava, ja sam navikao na akciju kao Blake i Sedmorci, kao Galaktik, Star Wars. Znaš. Deca obično vole, znaš, onda im se nešto dešava. Ovo se ništa ne dešava, ja gledam tamo, opet nešto počinje da mi se drema pri polovini. Rekao, ja opet neću doživjeti kraj. I pri polovini ja opet klonem, međutim, posle 15-20 minuta se probudim, ono ista scena, maltene. Ništa se nije desilo. Rekao, dobro, nisam ništa šta propustio. Nastavim ja da gledam, opet zaspem. I sutra, naravno, drugari kao ono, jeste gledali film, ono, ekstra. Ja rekao, da, prespao sam ga. Mislim, opet nisam mogao da ga, na pola sam opet zaspao. A rekao, prvo, ne sviđa mi se film uopšte, ono je dosadan film, ne znam šta vam se sviđa. Kako ne, ajde, sad ćemo si igramo. Pa rekao, šta da si igramo? Kako će da nam izgleda ta igra? Ajde, ja sam onaj glavni lik što igra šah i ćuti, a vi ste ovi, rekao, u hibernaciji koji spavaju. Ajde, sad ćemo si igramo. Vi ćete spavate 2 sata i mi ćemo si igramo. Mislim, nema u filmu ništa, čoveče, šta vam je? I tako ja ni drugi put nisam uspio da pogledam taj film. To je meni neki znak, ali tek kasnije je bio. I treći put kad je bio na televiziji, rekao, neću gledam uopšte. Međutim, ja tad upoznam svog drugara u školi, Ćiru, koji je obožavao Kubrick. I on bio je filmofil, imao je na VHS, tad su bile VHS kasete, sve žive filmove i naravno sve imao od Kubricka. I on, pošto je volao Kubricka, ja nikad nisam volao Kubricka, meni je Kubrick bio, odnosno njegovi filmovi, ako se izuzme Spartak i Barry Lyndon, bolesni. To meni nije bilo blisko. To je mene nervirala takva patološki ti filmovi, sve neki ludaci i neke mučne scene i prosto senzibilitet. Sećam se njegovog filma Isijavanje, pa ono, ne može mučnije. Pa onda Ćira je rekao, jesi gledao Paklenu pomorandžu? Ja nisam gledao, on mi dao kasetu, katastrofa film, ne može se gledati koliko je mučan i odvratan. Rekao, daj bre, ne, neću gledam ovo, to je tvoje budalaštine i tvoj Kubrick. I on u jednom trenutku meni padne napad, rekao, ali imaš ti 2001. Pošto znam da nisam odgledao nikad, a jedina šansa ima da odgledam ako mi on da kasetu, pa ja u sred dana gledam. Nema šanse noću, ako pustim, gotovo, opet neću da doživim ni polovinu, kamo li kraj. I ja negde u tom trenutku njemu kažem, ili imaš ti 2001. Odiseju u svemiru? Kaš ti lud, kako mogu da nemam do... Pa znaš ti šta je to? To je Biblija naučne fantastike. Pa to je kao da si teolog, a nisi pročitao Bibliju. Daj ti meni, rekao, ovaj taj film. Da vidim ja šta se tu dešava, pošto ja tvrdim da je to glupost. Da ne bude ono, ali nisi gledao, kako znaš šta je kad nisi gledao. I uzem ja to pogledam. To je bilo, znači, možda 15 godina posle tek. I gledam ja ceo film. I kažem, slušaj Ćiro, ovo je definitivno ipak glupost. Najviše mrzim te reditelje koji ostave te u takvom stanju da ni filmskim jezikom ti ne kažu šta je poenta, nego da ti možeš sad sam nešto da fantaziraš, ne, to je čisto filozofski film, to je jasno. I tek meni Ćira, slušaj, imam nešto specijalno za tebe. Rekao, šta? To što sam ti dao, to nije kompletna verzija, imam integralnu verziju koja nije bila na televiziji. Rekao, šta hoćeš da kažeš? Ovo ovako razvučeno, to nije sve. Ne, kaže, ja imam integralnu verziju, izdao mi integralnu verziju. To film traje oko 2,5 sata. Rekao, znaš šta, neću gledati integralnu verziju, ne interesuje me. I to je ostalo prilike tako, kao to meni je najgori film naučne fantastike. To nije moj senzibilitet, je Star Wars, to. Međutim, posle dosta vremena mene je opterećivalo kada sam počeo da istražujem Let na mesec. Onda sam počeo, istraživajući to, da se vraćam na Kubricka zato što je, ja verujem, zaista on dobio ponudu da napravi
od, da kažemo, NASA ili nekih zaverenika, da napravi 2001. i da se oni posle koriste tim njegovim radom i, da kažem, tim, kako se to kaže, studijskim rešenjima za snimanje pravog dokumentarnog filma Sletanja na mesec 69. Jer on je počeo to da radi 65. On je 3 godine radio na Odiseji. Što je nenormalno. I onda sam shvatio da je zapravo Odiseja bio filozofski okej s njegove strane umetnički, ali u stvari propagandni film koji je morao da se snimi kao, da kažemo, holivudski zadatak naučne elite. Da oblikuje javno mnjenje za ono što će da vide 69. kao stvarnost. Hoćeš da kažeš da ljudi nisu sletali na mesec? Ne da hoću da kažem, 100% sam uveren da nisu, nemoguće je da jesu. Ako ne razmišljamo naučno, nego samo filmski, šta je kako urađeno, to ne može da bude da su letali. Prva scena je tipičan primjer onog prediktivnog, subliminalnog programiranja. Šta se vidi? Vidimo scenu sa majmunima. Znači, pokazuje nam se da smo mi postali od majmuna, jer to je majmunoliki čovek, ona je gorila. Pa onda prikazuje nam se u filmu svemirski brodovi, pa nam se pokazuje bestežinsko stanje, pa kako se ponašaju predmeti ljudi u bestežinskom stanju, pa astronauti, pa kako izgleda mesec, izgled zemlje. I sve to tako lepo napravljeno da 68. film izašao, znači 69. da mi možemo da vidimo i da kažemo kad vidimo stvarni film Sletanje na mesec, a pa znamo mi ovo, pa znamo mi kako funkcioniše mesec, kako izgleda mesec, poznato nam kako funkcioniše let tih svemirskih brodova, modula, kako izgleda bestežinsko stanje, kako se vidi planeta Zemlja iz Vasione, vrlo realno. Znaš šta, ono što nam nije poznato, što nam nije deo našeg iskustva, mi to ne možemo doživjeti kao istinito. E, zato je jako bitan to prediktivno, subliminalno, odnosno podsvesno programiranje. I misliš da u tome film ima značajnu ulogu? Kako ne? E sad, što ja ne razumem sve, na primjer, prikazuje zemlju koja je plava, koja je maltene bela, kao da je sve polarna oblast, koja se ne rotira, nema kontinente, vrlo čudno, imajući u vidu da znam koliko je on ozbiljno radio na tom, na svakom detalju. Zatim imaš konstruktori u NASA jasno govore, izjavljuju da su publici teli da predstave kroz taj film što realnije, kako funkcioniše kosmos, mesec i sve to. Ono što je meni bilo čudno kada sam istraživao film i pozadinu filma je prvo, zašto toliki budžet? 3 godine oni snimaju. Budžet ogroman. Kao nijedan film nema takav budžet. Zašto toliko? Da bi ispalo šta? Znači, nešto su testirali. Za nešto je jako bilo bitno uložiti ta sredstva i da do 69. odnosno 68. to bude gotovo. 3 godine rade. I kad kažem budžet, video sam kako su radili specijalne efekte. Oslikavanje modela zemlje. To je bilo strašno detaljno, strašno minuciozan rad, osvetljenje, Kubrick eksperimentisao sa mnogim osvetljenjima, gde ti kad gledaš recimo A i B i T, C varijatu, ti ne vidiš razliku. A on je išao znači nije to slučajno, on je tražio možda da se neki reflektor ne vidi ocija i da se vidi na ovaj način, da sa 5 strana se snima, osvetljava, da ispada kao da je jedan izvor svetlosti. Kubricku se zvezde, recimo, u svemiru često koriste kao pozadina, vrlo, vrlo, vrlo ih kreću se jako nepravilno. To nije slučajno on dopustio, znači bio je svestan. Suština je da je ceo taj film bio zapravo proba da li može da se snimi ono i kako će da se snimi ono što treba da se snimi za 69. godinu. A interesantno, Kubrick je nakon snimanja Odiseje sve rekvizite, kostime, makete, modele naredio da se unište. Da se kao ekskluzivno pravo, da se ne koriste za sledeće filmove neke druge, nečije. Što ne znači da je lično Kubrick režirao film.
možda on bio u nekom timu, možda čak zapravo on lično nije stajao kao reditelj, ali svakako nije bitno ko je reditelj, nego ko je autor tog projekta, to je cele zamisli. A to je verovatno bio tim ljudi, ne jedan čovjek. Tako da s jedne strane gledano, ćerka Kubricka je u pravu kada poriče da je on režirao, lažirao zapravo sletanje na mjesec. Da li onda i objavljivanje knjige deo tog projekta, kao što kažeš? Misliš na Clarkovu knjigu? Uh-huh. E, sad vidi. To je interesantno. Clark je napisao prvo jednu novelu koja se zove Sentinel, jer je ti stražar. Međutim, to nije bio siže za 2001. To je samo jedan deo. Uh-huh. On je trebalo da napiše prvo knjigu i naravno, kao što se uvijek dešava, poslije se film po toj knjizi urati. Uh-huh. Međutim, šta je problem? Problem je što ti kažeš objavljivanje. Knjiga, ljudi uglavnom i ne znaju da je knjiga objavljena čak i iza filma. Uh-huh. Oni su zapravo, Clark i Kubrick su radili zajedno. Uh-huh. Istovremeno. Clark nije mogao da završi prvu knjigu, znaš zašto, iako je to bilo zamisao. Zato što je Kubrick bio vrlo nezgodan čovjek. I on je sve vrijeme dok je radio Odisej, u te tri godine, on je menjao scenariju. A onda Clark ne može da menja objavljenu knjigu. I onda on odmah mora i on da nešto menja, iako nije sve isto. Tako da je on zapravo čekao da ovaj konačno scenarijo blog završi, da snimi film, da bi on mogao da zna šta će napiše. Znači, knjiga je pisana po filmu? Na neki, istovremeno. Da. Uh-huh. Da. Dobro. Na neki način, oni su radili isti projekat, to je Hollywood i NASA. E sad, ja imam neku intuitivnu, nemam dokaza za to, ali imam intuitivni neki osjećaj da je Arthur Clarke bio zapravo nametnuti kontrolor koji je trebao da mu bude desna ruka, on je maltene spavao sa njim. Sve vrijeme su zajedno radili, nisu se odvajali. I kad god bi nešto trebalo da se menja u scenariju, tu je Clark bio. Kažem kontrolor zato što Arthur Clark mi ne deluje kao osoba koja je iskrena. To je moje mišljenje. Mm-hmm. Meni deluje on kao osoba koja radi po propagandi za nekoga i treba nekog da kontroliše, da mu diše za vrat i da kontroliše šta on radi, da ga usmerava, da ga eventualno druka ako treba i tako dalje. Meni je to... Arthur Clarke je evolucionista, znači on je apsolutno ubeđen u to. Pa evo, ja sam donao knjigu, sigurno si vidjela ovu knjigu, Misterija sveta, to je po seriji njegovoj televizijskoj koju on radio. I sad, ako uzmeš, recimo, sadržaj, pazi, poglavlje, izgubljena karika, majmunoliki čovjek. To ono Yeti, znaš, ono Bigfoot i tako, znaš, misterija. Majmunoliki čovjek, izgubljena karika. Šta ti to govori? To ti govori znači da ne pravimo mi se mi Yetijem, nego utvrđujemo da je definitivno čovjek nastao od majmuna, pa sad tražimo neku kariku, kao, razumeš? Pa onda, ne znam, NLO, nebeske nepoznanice. Znači, on je sve što je radio, radio tako da bude, ima čak intervju iz 66. godine njegov, 66. Ovaj, gdje govori o propagandi o mjesecu. A pazi, još ne znaju kako izgleda mjesec. A on već sve tačno objasnio šta ćemo mi da vidimo. Pa kako znaš kad još nismo vidjeli, nismo još otišli. Pa je onda ispalo kao Kubrick i Clark su bili pogodili šta će oni tačno da vide 69. Jes, oni su toliko bili, ma šta vidi, tačno su pogodili kako će da izgleda to. Oni su pogodili, su po scenariju nam uradili. Pa onda recimo sateliti. Ljudi isto ne znaju da sateliti, kakve mi danas zamišljamo, to je izmišljotina Clarka. Pisca. Pa pogledaj na zadnjoj strani kako on sebe slika. No, to je Zemlja, ali je sniman sa širokougaonim objektivom, takozvano riblje oko, kojim se danas snima sve iz vasione da bi se vidjelo zakrivljenje Zemlje. Ono što je meni bilo pokazatelj da tu nešto mnogo funkcioniše na nivou zavere, a ne spontane neke umjetnosti ili ne znam, neko stvarno se sprema da leti na mjesec, to je što je ta konspiracija između Rusa i Amerikanaca zapravo, koje imamo potvrđeno i u filmu, u jednom trenutku baš pregovaraju kao Amerikanci s Rusima o tom putu na mjesec i tako dalje, ta konspiracija, ta međunarodna zavera
dve vele sile, tada najveće, se dešava baš u vreme 60. godina, kada je eskalacija hladnog rata. Znaš, no, kriza u zalivu svinja, Kuba, Castro, Hruščov i Kennedy, da će doći do rata, neće, 62. treća. Znači, pa onda smrt Kennedyjeva vrlo čudna, zašto baš tad i tako dalje. A Kennedy 61. valjda objavljuje javno na dva puta, jednom u kongresu, ja mislim, a jednom u nekom mitingu, kako će do kraja decenije sigurno da osvoje mesec i da lete na mesec. I sad, naravno, Kennedy ubijen, došao Lyndon Johnson i posle toga, za vreme leta na mesec je, u stvari, Richard Nixon bio predsednik. U jeku hladnog rata, dve najzaraćenije, najsuprotstavljenije vele sile SSR i SAD odlučuju da zajedno rade na projektu u svemiru. To se prosto uklapa samo ako shvatite da postoje najviši globalni interesi iznad svih ostalih sukoba. Šta je to što može da bude zajednički interes? Kao i onaj sporazum za Antarktiku. To je neki viši interes iznad uobičajenog nekog interesa. Misliš da je onda postojao scenario i za hladni rat kao što je postojao scenario za let na mesec? Pa naravno, pa na hladni rat je izmišljena stvar. Da bi se ljudi držali u polaritetima. Mislim, tu nikad nije postojao stvarno nikakav hladni rat. Ja sumnjam i da postoji ova cela priča sa Severnom Korejom i svojim Jin, Gung, Kung, Fung, kako se zove, Ping Pongom. Mislim da je to sve Hollywood. Ja nemam dokaz, niti me zanima da nekom dokazujem to. Ja verujem to zbog nekih stvari koje su meni mnogo rekle, da je to sve, da ništa to ne postoji u toj zemlji, to kako znam se zvanično prikazuje, niti da oni sad nešto prete Americi nekim bojevim nuklearnim, to su samo priče, nema veze to tamo, pitanje je da li oni imaju išta. Da se vratim na Kubricka, ima još jedna stvar koju obično ljudi ne znaju, a to je da je film trebao da počne prologom. Pre one prve scene sa majmunima i tako dalje, trebao je da bude prolog gde je, valjda trebao da bude neki razgovor naučnika koji razgovaraju o vanzemaljcima, ali ozbiljno razgovaraju o vanzemaljcima. I interesantno, to je Kubrick na kraju odbacio, odustao je i taj prolog ne postoji. Ja sad pitam zašto? Oni koji su mu to nametnuli da takav film postoji, vjerojatno su se složili s tim, ali on se na kraju nije složio, na kraju to je izbačeno. Zašto je to izbačeno? Moja pretpostavka je da je izbačeno zato što su zaverenici, da ih tako nazovemo, koji su mu dali ponudu za film, su želeli da se priča o vanzemaljcima iz dalekog svemira. Ali to nisu nikakvi vanzemaljci koji stvarno postoje. Ali oni su hteli tu priču, to ti, evo, šta kaže Clark, NLO. On tu ima u knjizi po milion nekih dokaza kako NLO možda postoji, pa, a oni kao ne veruju da postoji, pa. Ta cela priča i oko NLO-a mislim da je potpuno izmišljena. Postoje civilizacije van naše poznate teritorije naše zemlje, to da. Ali ne iz dalekog svemira, kako su oni hteli da. I vjerojatno je Kubrick rekao, nećemo onda to. A na što te asocira sam naziv filma Odiseja? Na neko putovanje? Da, avanturu. Na neki avanturu samo ili na taj zatvoreni krug od rođenja do smrti čoveka i da ništa nije naučio, da nije otkrio čemu služi monolit? E, da. Na tu vrstu putovanja ili nekog drugog? Kada si rekla Odiseja, ja tada nisam znao ništa, ni šta je Odiseja, sem da je to avantura. Međutim, posle sam shvatio, naravno, da to ima veze sa Homerovom Odisejom. Jer, znaš, mogu je da kaže put, mogu je da kaže avantura u svemiru, mogu je da kaže šta god. On je baš napisao Odiseja. A Odiseju kad kažeš, pa svako će na prvu loptu odmah da ima asocijaciju, da je to analogija sa Homerom. A Homerova Odiseja nije običan ep. O avanturi čoveka, Odiseja, koji je, eto, lutao morima i na kraju došao na putem do Itake, do svoje kuće. Jer ga čekala tamo verna žena. Ne. Druga stvar. Homerova Odiseja je metafizički ep.
I ako ga Kubrick koristi da stavi u naslov, to nešto mnogo govori. On je hteo da nam da do znanja da povežemo sa Odisejom. Put glavnog junaka Odiseja do Itake, kao u ostalom i u samom Homerovom delu, nije put moreplovca po geografskim morima, da ne kažem širinama i dužinama, nego je to put do sopstvene duše, do sebe, nakon mnogobrojnih iskušenja. E, to je ono što ti kažeš, životni krug. To jeste suština Epa Odiseje. I sad, da, na primjer, apropo analogije sa Homerom, Kubrick glavnom junaku, koji bi trebao kod Homera, je naravno to Odisej, da bude neki astronaut običan, on daje ime David Bowman. A Bowman, meni je na engleskom čovek, ali bow znači i luk. A setimo se luk i strela, koliko su imali veze sa Odisejem. Pa bow takođe znači i pramac broda. Bowman se jedini spašava u filmu, kao i Odisej, njegove mornavi ginu. Međutim, Bowman se vraća sebi, a Odisej se vraća sebi Itaki. Itaka je njegov dom, njegova duša. Ali kad se vraća? Kad prođe sva iskušenja. Kada reši sve zagonetke, da tako kažem. A Bowman u 2001. Kubricka, kada isključi destruktivni program. Znači, pazite tu misao. Možeš doći do sebe kada isključiš destruktivni program. Vrlo jasno. Misliš na program jedan ili više programa? Ili više programa, okej, naravno, više programa. Koji u životu imamo kroz mnoga iskušenja, natureni su nam, vrlo bitno natureni. A šta ti ostane kada isključiš sve programe? Dođeš do svog bića. A u filmu je metafora tog programa centralni kompjuter HAL 9000. HAL 9000 može da se isključi samo, ili da se zbuni, da tako kažem, da mu se doskoči, samo na jedan način. Ako se ponašaš atipično, nestandardno. Jer HAL je sistem koji vlada tobom, tvojim životom, tvojim mislima. A sistem se može da uruši kad kad mu ne daš adekvatan odgovor. Nego atipičan. A šta to znači? To znači da ti kao pojedinac možeš da budeš pretnja sistemu i da ga urušiš samo ako ne budeš pratio smernice sistema. Tako je. Znači, izađeš iz šablona, aj tako da kažem. A to možeš ako si autentičan, je li tako? Ako si ono što jesi. Da, ali si za sistem nepredvidiv, pa sistemu ne odgovara takav pojedinac. Tako je. E, i Bowman je upravo to uradio. On je upravo uspeo da uradi epohalnu stvar kao i Odisej. Bowman isključuje HAL, isključuje njegove, kako kažem, ćelije, njegova logička kola, deo po deo. Sećaš se one scene kad on njega moli, nemoj da mi isključuješ, pa mu se usporava glas, pa on umire kao, gasi se sistem. A ovaj ne dozvoljava da ga on povuče i isključuje mu deo po deo, jer je već vidio da on uništava ljude, ubio je već deo posade, odnosno sve ljude je pobio. I to je jako dobro prikazano, ako se shvati na pravi način. Sistem, odnosno snaga sistema, počiva na povezanosti tih sastavnih komponenti strukture. I sad ti ako hoćeš da ugasiš sistem, ne možeš frontalno da mu se suprostaviš, on je jači od tebe. Ali ako mu gasiš deo po deo, deo po deo, deo po deo, kao što je Bowman gasio HAL, na kraju ne vlada više on tobom, nego ti vladaš njim, i onda je Bowman preuzeo brod. I spasio se. Interesantno je da HAL, sećaš se kakav glas ima, onako jedan fenomenalan muški glas koji je hipnotišući, spokojno miran, jednom niskom tonalitetu, strašno sugestivan.
Znači, nije napravljen onako kako bi robot, prvi robot je ono 60-ih IBM-a, naš ono drveni oni glasovi, pomeri se levo, razumeš, nije to. Nego jedan suptilan, miran glas. Takav glas ima i Siri. Ko? Siri. Šta je to Siri? Nemaš iPhone. Ne. E pa to je sekretarica iPhone-a, koja tako lepo priča sa tobom i odgovara ti na pitanje. Znam da ima tako prijatnu boju glasa, da je ljubazna i da odgovara na ljubaznu priča sa tobom i odgovara na postavljena pitanja. Je li to tako kao ti sa što pričaš? Tako zvuči Siri. Open the pod bay doors, Hal. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. What's the problem? I think you know what the problem is just as well as I do. What are you talking about, Hal? This mission is too important for me to allow you to jeopardize it. I don't know what you're talking about, Hal. I know that you and Frank were planning to disconnect me. And I'm afraid that's something I cannot allow to happen. Open the doors. Dave, this conversation can serve no purpose anymore. Goodbye. Al? Al? A jel znaš ti da je ovaj... Al? U filmu 2001. Odiseja u svemiru... Al? Kubricku, da je trebalo prvo rešenje, je bilo, prva ideja je bila, da glas bude ženski. Zato što je emotivniji. Da. Ima jaču emociju. I šta misliš, kako se, apropo ova analogija sa Homerom, kako je trebalo da se zove taj ženski lik? Ne znam. Atina. Znači, ništa nije slučajno. Ne, naravno, ne postoji slučajno. Kakva slučajnost? Dakle, Hal je simbol veštačke inteligencije, uništava ljude, oličenje sistema, a pošto je sistem kontrola, on je mozak, procesor, kontrolor. I, dobro, u filmu on ubija ljude na putu ka Jupiteru, a i to je interesantno, Jupiter, prva ideja Kubricka nije bila da bude Jupiter, nego Saturn. Jer Saturn ima onu negativnu konotaciju astrološku i tako dalje. Ali Saturn nije mogao da bude snimljen zato što specijalni efekti nisu mogli one prste lepo da naprave i onda su rekli ne možemo to da uradimo, nek ipak bude Jupiter, zato su se odlučili za Jupiter. I još nešto, Hal je prikazan kao objektiv kamere sa crvenim okom, jedno oki. To mene strašno podsjeća na ono svevideće oko masonsko. Entitet koji kontroliše čitav svet, koji vidi i čuje sve. Ili velikog brata. Ili velikog brata. Znači, da prvo svi procesi su pod njegovom kontrolom i samim tim životi ljudi. A onaj ko uspe, naravno, da isključi taj program, će uspeti da se spase. Ali i na kraju da ostane sam. I da umre sam. To je nekako i sudbina.
A kako tumačiš onu razbijenu čašu na kraju filmu? Čaša može da se tumači kao materijalna struktura, kao život koji se razbija. On stari već, on u tri navrata stari, ali režijski, to sam primetio, prikazuje taj vremenski skok tako što u istom kadru ima i njega u jednom vremenskom trenutku i njega kao starijeg. To se prvo dešava kad ulazi u sobu, ako sećaš, kad je on još pod skafanderom, pa vidi sebe starog van, pa onda kada je van modula, pa onda za stolom vidi sebe, i treće je kada slomi čašu pa se okreće ka krevetu pa vidi sebe kao umirućeg, još starijeg u krevetu. To lomljenje čaše je po mom mišljenju metaforička slika razbijanja iluzije. Iluzije programirane realnosti. Ja sam to tako shvatio. Meni se to uklopilo. Smrt, naravno smrt Davida Bowmana kao starca, to je individualni preobražaj. Kadar sekvence su mu dugačke, sve se odvija sporo. Mislim da je razlog, sem građenja atmosfere, i to što je dao gledalcu vremena da misli. Jer u filmovima gde je svaka sekunda bitna, svaki kadar se krati što je moguće više, da bi se više sadržaja, za najviše naša optička čula, moglo da percipira. A on upravo ide na nešto što je unutra. Dakle, da imamo vremena da ne samo pogledamo sadržaj kadra, nego i da krenemo da mislimo o tome. Još jedna stvar. Kada astronaut igra šah sa halom, sa kompjuterom. I naravno kompjuter ga, ako se dobro sećam, pobeđuje. Za mene je ta veza sa šahom, u stvari veza sa igrom. Šah je kao, da kažemo, predstavlja životnu igru, život. A metafora životne igre se može da tumači i umetnički, kako je Kubrick, ako mu je to bila ideja, onda stvarno genijalno se setio. Ples je igra, tako? On je ubacio muziku Arama Hačaturijana, muziku Adagio iz Gajane, a Gajane je balet. Ubacio je u trenutku kada imaš scene kada prikazuje svemirske brodove koji kao lete, pa ne znam, isto kao valcer, Anderschönen Blauen Donau, Johana Strausa sina, to je isto valcer je takođe igra je ples. Onda još jedna interesantna stvar, iako u svim SF filmovima svemir i sve što se dešava u svemiru, bitke ili bilo kakva akcija, uvijek je propraćena vrlo bogatom zvučnom matricom. I dramatična muzika i prepune zvuka. Kod Kubricka nema zvuka u kosmosu. Što u stvari čak ni muzike u, da kažemo, najdramatičnijoj sceni, ono kada Hal ubija onog astronauta. Mislim da je Kubrick, kako ga neki izgovaraju, je zapravo hteo da prikaže navodno realnu sliku kosmosa. Zapravo realnu u smislu onako kako ga NASA želi da predstavi. Kako želimo mi da doživimo realni svet kosmosa, gde je naravno vakuum, a u vakuumu, što nema vazduha, nema, jel te, ni zvuka, i to je onda nekako logično. I koliko je značajna muzika u njegovom filmu? Recimo ona prva muzička numera koja jako dugo traje i meni jeziva. Kakve to emocije treba da izazove? Koja je poruka to? Pa, odlično si rekla, jeziva. Pošto Kubrick nije bio budala, nego vrlo inteligentan reditelj, jedan od najinteligentnijih, on svakako je pravu muziku izabrao. A ti si lepo rekla šta ti izazvalo. I meni je tako izazvalo. Zato je meni bio ceo film odbojan uvek. I sad je. Nikad ga ne bih gledao ponovo, na primjer. Muzika je ključan alat bila da on se, da kažemo, obrati pojedincima koji imaju šanse da razumeju stvari na pravi način. To je moje viđenje. Vidi ovako.
u introdukciji, odnosno ne u introdukciji, u prvoj sceni filma, u prvoj sceni filma Kubrick koristi muziku Richarda Straussa, Also sprach Zarathustra, koja je nastala po poemi, odnosno to je poema koja je nastala po delu Friedricha Nietzschea, tako je govorio Zarathustra. Filozofsko delo o Übermenschu i uopšte, da kažemo, razvoju nadčoveka i njegovoj suštini. Mi zaista možemo da to povežemo sa evolucijom u početku filma. U početku filma imamo evoluciju od majmuna ka višem biću, o tako. A na kraju imamo takođe evoluciju od čoveka do rađenja oduhovljenog čoveka, to je svemirske bebe. Znači, on tu muziku koristi upravo na ta dva momenta, kad imamo proces evolucije. Introdukciju za Also sprach Zarathustra. Naravno da muzika ima ključan uticaj na emocije. Ima podsvesni uticaj. Ali, sem emotivnog stanja, ona može da nosi i poruke. Meni je uvek bilo antipatično kada sam gledao taj film, kasnije kada sam počeo se bavim muzikom i kada sam počeo se bavim režijom, pa sam to sve počeo da razumem na potpuno drugi način. Kako je moguće, pitao sam se, da Kubrick tako glupu i neodgovarajuću, neadekvatnu muziku ubaci u film i koristi za ovakav film? Ligeti, koji se tebi ne sviđa, je odlično se uklopio. Jeste onako malo paranormalno, jeste malo psihodelično, a to je pogodio. Ali zašto na lepom plavom Dunavu Strausa? Pa eto, ne bi ubacio ni jedan film, sem ako nešto tako veselo, plitka neka tema. Gajane Adagio, to je već sofisticirana muzika. Ali Also sprach Zarathustra ne ide, nikako se ne uklapa u ono. Pogotovo za tako visokobudžetni film, gde se ne prepušta slučaju ni jedna sitnica, ubaciti numere kompozitora klasične muzike, to ne ide. On je imao kompozitore. A zašto je on uzeo muziku klasičnih kompozitora? On je jednom pitan. I znaš šta je rekao na to pitanje? Koji je odgovor bio? Odgovor mu je bio otprilike ovako. Shvatio sam zašto davati nekim modernim kompozitorima da pišu muziku kad ima toliko genijalnih kompozitora od kojih sigurno nije današnji nijedan bolji, kao što je Strauss, kao što je neki velikan Beethoven, Bach ili šta ja znam. Nije to bio pravi razlog. Jer da je to bio pravi razlog, to isto ljudi uglavnom ne znaju, on ne bi angažovao Alexa Norta, kompozitora, odličnog kompozitora hollywoodskog, za film 2001. On je prvo angažovao i čovjek je napisao muziku. I ubačena je muzika u film. Međutim, neposredno pre premijerne projekcije, Kubrick je izbacio Nortovu muziku, ne obavestivši kompozitora koji je bio u publici da vidi premijeru i iznenadio se vrlo neprijatno kada je video da nema njegove muzike. On je u posljednjem trenutku, u zadnji čas, zamenio muziku. Zašto u zadnji čas? Moja pretpostavka je zato da bi ostavio poruku. A nije mogao ranije, jer bi bio verovatno isprečen. Ili bi neko postavio pitanje zašto ovo, zašto, a tad nije imalo vremena više da se reaguje. Pitanje je koliko ljudi je znalo to uopšte, sem u produkcionom stolu, na produkcionom stolu koje ste sedeo. Valcer na lepom plavom Dunavu ubaciti, a znamo da je valcer salonska igra elite, koja se igra vekovima sa čitavim svetom, podvući ispod scena gde vidimo kako lete svemirski brodovi, kako se rotiraju, kako plešu u bestežinskom stanju, vakuma.
govori jasno kad se ta muzika podvuče da je to parodija. Da je to igra pred očima javnosti. U tako ozbiljnu scenu baciti valcer na lepom Blavom Dunavu. Šta vam hteo time da poručim? Pa upravo to. Da to što gledate, dragi gledalci, je parodija. Da je to igra elite pred očima javnosti. To nije stvarno. A nekako neko tumači, to je ples, pa je on video koreografski motiv u kretanju tih vanzemaljskih, odnosno vasionskih brodova itd. Je li on hteo da pokaže besmisleno života ili igru elite? Mislim da je on verovao u život na pravi način. Ali da je hteo da pokaže koliko mraka ima u igri elite koja zapravo čitav svet i na neki način drži pod svojom kontrolom. Jer ako gledamo njegov film Dr. Strangelove, tu je on lepo pokazao kako elita vlada i koliko može da izazove svetski rat. A kako su kao Rusi protiv Amerikanaca, ne znam tako. A ako gledamo Isijavanje, Shining, sećaš se onog deteta koje se igra u hotelu? Mm-hmm. Pa jesi obratila pažnju šta ima na majici? Ne sećam se. Ima nacrtanu raketu i piše Apollo 11. Znači, Apollo 11 poveže dečija igra. Neću da govorim o njegovom posljednjem filmu Širom zatvorenih očiju. Pokazao kako zapravo funkcioniše masonerija iza zatvorenih vrata, šta se dešava i vrlo je moguće da je zato i likvidiran. Da li, da bi protumačio njegov film, moraš da, na pravi način, moraš da poznaješ celokupnu istoriju muzike, filma, tehnologiju nastanka filma, da si pročitao Ilijadu i Odiseju, i sve to da bi pronašao sve te znake i da bi na pravilan način protumačio taj film. Da li ti treba toliko predznanje? Zar ne treba taj film sam po sebi nešto da govori, a ne da bude prepun tih, kako da kažem... Mislim da ne, ali će svakako lakše da poveže i da razume stvari onaj ko sve to zna. Ja nisam ništa kapirao dok sve to nisam saznao. Meni se samo intuitivno film nije dopadao. To nije bio moj senzibilitet i non stop sam neku mučninu i neku odvratnost i nešto odbojno osjećao u tom filmu, nešto lažno. Ali ja kao dete nisam znao šta je to. Mm-hmm. Ako neki autor hoće da ti da poruku takvu da je ti razumeš, on mora da ti da i rečnik. Mm-hmm. A rečnik su to sve što si rekla. Istorija filma, način kako se snima, filmski jezik, istorija muzike, dobro poznavanje muzičke literature, književnost, u ovom slučaju epa Odiseju, odnosno Homerovog epa. Samo, izvini što te prekidam, a zar se to onda ne uklapa u taj elitistički stav o životu? Da ti moraš da posjeduješ neko posebno znanje da bi otkrio neku tajnu života? Ali pazi, kako je to znanje? To je znanje, ko će da se interesuje za ta znanja? Kakvi ljudi će da se interesuju za ta znanja? Probaj da se zapitaš, ko će da želi da uopšte dođe do takvih znanja i odmah ćeš shvatiti da su to ljudi koji treba da razumeju ovo. Razumeš? Neko koju zanima kako će provedati dan, boli guvo za bilo šta. To znači da običan čovjek neće razumeti. Običan u tom smislu. Uh-huh. Ali onaj koji ume da razmišlja o nekim duhovnim stvarima, koga takve stvari zanimaju, on će doći do takvih stvari, do takvih spoznaja. Automatski. I onda će početi da povezuje stvari. Ako gledaj Dr. Strangelove, ne moraš da znaš ništa, shvatit ćeš kako funkcioniše zavera. Ali ako hoćeš da uđeš u to kako umetnik razmišlja, onda, što si ti jednom lepo rekla, moraš da budeš umetnik. Umetnik će najbolje da razume umetnika. To je. Ja recimo kada sam gledao Paklenu pomorandžu koju mi je dao taj moj prijatelj, katastrofalno odvratan film. Ali kad pogledaš šta je on prikazao, to je genijalno. On je prikazao prediktivno programiranje subliminalnim metodama.
čist Pavlovljev refleks na osnovu ponovljenih stimulusa. Recimo, ako si gledala film, Beethovenova deveta simfonija, Oda radosti, znači jedna humana tema Schillera, povezana sa prizorima najužasnijih mučenja. Dakle, humane ideje plus indoktrinacija destruktivnih poriva jednako je uslovni refleks. On je zapravo pokazao šta savremeni medijski mind control radi. Da je to bukvalno, kako bih rekao, Pandorina kutija i ukazao na opasnost uticaja tog psihodeličnog fašizma, da tako nazovemo. Jer ako ti, ne znam, maltretiraš stare ljude, tučeš ih, koji ne mogu ni da dignu ruku kako treba na tebe, a kamo da se odbrane, i pevaš I'm Singing in the Rain, koji je jedan vesel musical hollywoodski iz 50-ih, to je najbolji primjer kako može, ne da ti neko nešto zgadi, nego da te nauči kako ćeš da prediktivno razmišljaš, kako ćeš da, kad ti ja dam neki film ili sliku, kako ćeš ti odmah da imaš utisak u odnosu na to. I tako ću te lako navući da voliš ovo, a ne voliš ovo. Da ti ovo prija, a ovo ti ne prija. Razumeš? To je znači neka vrsta ostavljanja printa na podsvesti. Tako je. I on je pokazao kroz film na najneprijatniji mogući način kako funkcioniše ta stvar. Tako da je film onda izuzetan ako gledaš značaj. Ali za gledanje katastrofa osjećaj. Dakle, moć medijske, te mind control, je ko? Gde je moć ta? U filmu. Film, znači audio-video, kako je kažem, komponente spojene, stvaraju strašno moćan alat za medijsku manipulaciju. Ja ću te podsjetiti kako je nastao film, ne mi film, prvi film, Braći Lumière, 1895. Sećaš se prvi kadrovi u prvim bioskopima, kako su ljudi reagovali na ulazak voza u stanicu? Film onaj, kad prilazi voz, prilazi. Plašili su se i počeli da beže, kao da će voz doleti na njih. Pa čekaj, hajde sad ti meni reci, jer oni nisu znali da je to film. Jesu stvarno pomislili da je voz? Ne, oni su znali da je film. Ali ipak su reagovali. Znači, ma za svaki slučaj, što ja znam. Šta ti to govori? Znači da ćeš nasesti, čak i ako znaš da je prevara. To je moć filma. E, naravno, to su shvatili oni koji su shvatili, prvo su to nacisti shvatili, Goebbels i to, oni su se strašno bavili medijskom propagandom, znali su koja je moć u tome, i Leni Riefenstahl, što je unajmljena da nam pravi olimpijske igre i to je sve u tom paketu. Ako zoomirate recimo svemirski brod, onaj nemački, sa nemačkom zastavom, ali imate i gvozdeni krst nacistički, što meni jasno ukazuje da je zapravo nacisti stoje iza kompletnog tog svemirskog programa. U ostalom, Werner von Braun je, to je svima jasno, da kažemo, osnivač cele te agende. Šta ti misliš? Pa, nema potrebe da sada tražimo neka specijalna znanja koja će nas dovesti do nekih specijalnih uvida. Svako na svom nivou može da ima putokaze i na onom nivou znanja i u svom okruženju koji će ga dovesti zapravo ka sebi i do spoznaje šta je to zaista život. Da, slažem se. U suštini, možda drugačije rečeno, svako će dobiti u skladu sa onim što je njemu namenjeno alat za put do tog cilja. Znači, ja sam u filmu video ono što je meni bilo potrebno. Upravo tako, da. Znači, to što sam ja nešto razumeo na pravi ili na pogrešan način, to nije proizvod mog znanja, iako to tako logično može da ispadne. Nego je to proizvod onoga što je za mene bilo potrebno da bih to ukapirao. Ona scena na mesecu kada se astronauti približavaju monolitu sa onim reflektorima, prozorima, podsjeća na zatvor malo. Mene. Šta ti misliš? Ja, nikad mi nije palo na pamet to, ali mislim da si vrlo u pravu. Naime, Kubrick je jednom prilikom izjavio da je na neki način
Cela ta slika civilizacije je kao neka vrsta zoo vrta za ljude. Vrlo čudno da je to pro, neki malo benigni kontekst je ubacio to. Ali jako bitnu stvar je rekao. Zašto? Zato što zoološki vrt je ograđeni prostor koji je pod kontrolom. Je li tako? Uh-huh. Sećaš se posljednje scene kad Bowman večera i to sve. Sve njegov celo život se on je zapravo sve vreme živeo u unutar te sobe. Soba je također taj zatvor, taj zoološki vrt. Kako znamo? Pa prvo zato što nigde ne može da ode. Ti ako obrtiš pažnju, sem ono kupatila, nema vrata. Pa kako je on ušao unutra? On se samo odjedan puta iznenada našao u njoj. I do kraja života on je u toj sobi bez vrata. A zar nije to neka vrsta poruke da ta asocijacija čoveka na životinju, da se ne insistira bar kroz umetnost i kroz film na čovekovu božansku prirodu, već na tu životinsku i da se pravi ta vrsta analogije. Da čovek živi u zatvoru, da je čovek nastao od majmuna, da je to jedan zatvoreni krug i da čovek nema šansu da otkrije tu svoju božansku prirodu. Zar nema i on ulogu u tome, bez obzira kakve on poruke ostavi u filmu? Naravno da ima. Naravno da ima, ali ti si odlično to videla. Evo zašto. Zato što, ja kažem, soba jednako Kubrickov zatvor, zoološki vrt, tvoj zatvor, njegov zoološki vrt, ograđen prostor u kome se on odjednom našao i živi čitav život, ne znam otkud on tu, zar to nije slika života, mi smo se odjednom stvorili, rodili, ne znamo, dolazimo do starosti i smrt i šta se dešava? Zarobljen do kraja i na kraju umire u tom istom ograđenom prostoru. Međutim, on na kraju se preobražava, umire. Šta to znači? On se budi. E, to je to. Svemirsko dete, odnosno svemirska beba je zapravo, po mom shvatanju, metafora buđenja svesti. Da si ti u tom zatvoru iz koga treba da, kako si rekla, probudiš to duhovno. A ne da se ovi animalni... Ne umiranjem, ne pošto umreš, nego to možeš i za života da uradiš. Tako je. Ali to se tad dešava, tad se budiš pa se budiš. Ali ako možeš za živote, to je još bolje. Odlično si to povezala. Ja sam to čak doveo u vezu, ne mora znači da ima veze stvarno, sa granicama, taj da kažemo okvir u kome živi Bowman, ta soba, sa granicama, to jest fizičkim ogradama Antarktike. Ne samo sa mentalnim ogradama, nego i to je naš svet u kome su nam dali da se krećemo. Koji neko kontroliše da ne izađemo kao kokoške iz kokošinca. Či, ne znači da nema sveta van kokošinca, ali njima je dozvoljeno i to je njihov teritorija za život i tu oni provode život od rođenja do smrti ne znajući ni čemu to služi taj njihov život, ni zašto su tu, ni kuda idu. I šta je simbolika tog monolita na kraju kada on umire? Monolit se pojavlja u filmu 4 puta. I 3 puta je vertikalan, samo jednom je položen kada je na uz kosmosu kad se približava Jupiter. Ne znam tačno da objasnim zašto je to tako, nisam shvatio, ali to što si rekla, kad on umire, javlja se ispred kreveta monolit u posljednjoj sceni. Meni to strašno podsjeća na onu scenu koju je Michelangelo naslikao na Sixtinskoj kapeli i to su mnogi ljudi povezali u analizi ovog filma, a to je da kada on pruža ruku i prstom i deluje kao Adam kad pruža ka Bogu, znaš, u stvaranju. I međutim, šta? Šta je monolit? Monolit je nešto što se pojavljivalo, dakle, i u praskozorje čovečanstva, odnosno kad je bio primitivan čovek, majmo, kao, i kasnije se pojavljuje, i na mesecu se pojavljuje, i pred Jupiterom, i njemu kad umire. Dakle, to je neka misterija koja je nedokučiva, u koju ulazi čovek kad umire, jer sad ćeš se posljednji kadar, Kubrick se odlučio ne za zoom in, nego far, direktno ulazi u kamere u ovaj monolit i tu je kraj.
Možemo da tumačimo to kao povratak tvorcu, kao novo rođenje nakon smrti, jer... Znači, on predstavlja tvorca. Na neki način tvorca, ali ne tvorca Boga. Poslije da mislim zašto kažem tvorca. Tvorca te programirane realnosti. Uh-huh. I na neki način, ako prođeš sa druge strane, kroz njega, ti si prošao kao kroz kapiju. To je novo rođenje, to je ona svemirska beba, kako ja jedno vidim. Uh-huh. Šta je po tebi simbol monolit u filmu? Čega je on simbol? Svesti neke više civilizacije ili nečeg božanskog? Pa da, najčešće su ga tumačili kao vanzemaljska civilizacija, neka napredna civilizacija koja je to ostavila na zemlji, na mesecu i tako dalje. Svakako je to neka nedokučiva tajna. Tako se predstavlja. Međutim, da li si obratila pažnju kako počinje film? Introdukcija za sam film, znači pre prve scene, pre majmuna onog. Kako počinje, kad počne film, šta se dešava? Crna ekra. Tako je, crno platno, bez ičega, što je za špicu vrlo čudno. Uh-huh. Obično naslov filma, ne naslov filma je posla. Uh-huh. Prvo ide nekoliko minuta, sad zamisli da si ti gledalac u bioskopu na premijeri. Uh-huh. Znači u potpunom mraku, film je počeo, ti čuješ samo muziku Ligetijevih atmosfera, mada je on genijalno, onaj recimo njegov rekvijem u ovom, kad se pojavi monolit na mesecu ili bilo gde. Međutim, ovde atmosfera koja je muzika jedna vrlo, vrlo avangardna i to traje, i to traje, i to traje, i to traje. I ti gledaš kao publika u bioskopu samo crnu površinu i to traje. Mrak. Ja sam se nonstop pitao šta je ovo? Ovo ne može bude greška. Uh-huh. Prvo pomisliš greška, nisu pustili sliku, a to on već ide. Međutim, onda sam razmišljao da je neki početni reditelj, pa ne bi ni njemu se desila takva glupost. Ali Kubrick da to uradi, pa to je morao da ima dobar razlog, kod njega ništa nije bilo slučajno. On je perfekcionista bio do te mere, je polagao pažnju na detalje da je to obsesivno bilo. Znači, on nešto hoće da mi kaže. Ali to traje, nije to ono da kaže u kadru od 2 sekunde. To traje minutima, znaš znači minuti na filmu. Još plus, te se ništa ne dešava vizuelno. U intermecu takođe, Ligetijeve atmosfere, takođe crno platno, to jest ekran. U odjevnoj špici, samo uz nalepom plavom Dunavu, imaš takođe, umjesto ono klasične odjeve, end credits, ti imaš takođe mrak, crno, samo vidiš crn ekran, crno platno i ništa drugo. Zašto je toliko važno da on nama ne prikazuje ništa? I onda meni padne na pamet, čekaj bre, nije da on nama ne prikazuje ništa. On nam baš prikazuje i to uporno da shvatimo da nešto je što je očigledno. Šta nam pokazuje? Šta je najsličnije? Tom crnom, ajde, samo poslušaj intuiciju i pogodit ćeš. Šta je najsličnije tom crnom platnu koje ti vidiš? U filmu. Ne znam. Razmisli ponovno. Zamisli sliku. Crna površina. Šta je najsličnije što vidiš u filmu? I proveva kroz cijeli film. 4 puta. Monolit. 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 I šta je monolit? On prikazuje monolit. On nam na početku i na kraju pokazuje monolit pred našim očima. A šta je to? Crno platno. Ekran. Dakle, šta je monolit? Bioskopski sinemaskop. Ili TV ekran. Ili TV ekran, 16:9, nebitno. On insistira kroz intro da se
tebi ureže u svest značaj toga. I na kraju ostavlja podtekst, naravno. Program koji je prvog čoveka naučio kako da ubije drugog čoveka, onog majmuna, drugog plemena. Kada se desilo ubistvo? Kada se monolit pojavio? Znači, on je nešto što daje znanje, što nešto probudi u čoveku, nauči ga nečemu. U ovom slučaju, kako da ubije drugog čoveka, da uzme kost, da postane alat, oružje. To je oružje kojim je ubijen drugi čovek. Ko te naučio? Monolit. A ko je monolit? Ekran. A ko je ekran? Propagandna mašina. Ili program. Da. E, tako sam ja to vidio. Propagandna mašina. Čak imaš u sceni, gde retko govore u filmu, ima u sceni briefinga gde naučnici govore o tom svom putu, kažu, čestitam na najvećem otkriću u istoriji nauke. Najveće otkriće u istoriji nauke je šta? Što su otkrili monolit? Ne. Izum mašine za oblikovanje svesti. Monitor, mediji, film, veliko platno, televizija. To je ta realnost koju mi vidimo, realnost pod navodnicima, programirana realnost, naravno. Monolit je, ako gledamo u filmu, on se prikazuje uvijek vertikalno. To je vertikalni prikaz, ali samo ga zarotiramo, da bude horizontalno, kao što je bio kada su približavali se Jupiteru. Kad je vertikalno, na što te podsjeća? Na spomenik. Tako je, na nadgrobni spomenik. Nadgrobni spomenik je, se vezuje zašto? Za smrt. Tako? Da. Za nemate više. Što znači, ako bude žrtva tog programa, tebe će da bude nemamo više. Tako? Mislim da je, ja duboko verujem, da je suština i metafora monolita zapravo ekran. I da je on time genijalno hteo da pokaže šta je u stvari suština kompletnog našeg medijskog prostora. Jer, znaš šta mi je još bilo sumnjivo? Kada sam saznao da je Arthur Clarke, on nije hteo monolit da bude. Znaš šta je Clarkova bila ideja? Piramida. Kao simbol piramidalne strukture masonske, znaš i sama, i kao apropo egipatskih piramida, misterija nedokučiva neke drevne civilizacije. I tako ćemo lako da zgleznemo na priču o vanzemaljcima i tako dalje, na njihov teren. I onda je Kubrick, kako je to uradio, svaka mu čast, ne znam, rekao, ne, ipak ćemo, impozantnije je kamera kad snima, znaš, jer kad se približavaš, recimo, o piramidi, zbog onog vrha nije impozantno. A ovo je kao mnogo velelepnije kad ti vidiš takav grafički, da kažemo, oblik. I zaista uspelo mu je to da uvali umjesto piramide monolit. S piramidom ne bi ništa shvatili. Ko bi povezao to s piramidom, sem ono kao masoni, pa nešto. Monolit je bilo genijalna stvar. Pogotovo što je pokazao na početku i na kraju. Evo vam, gledajte monolit, još ne kapirate, gledajte duže, ajde opet, gledajte duže, još. Ti kažeš, kao dokle će ovo više? A on kaže, još nisi shvatio, gledaj. Pa onda kad vidiš poslije to u filmu, odmah će da ti podsvjesno radi, aha, ček, ovo sam negdje vidio. Ako i to nisu kapirali, na kraju filma ćemo da ti stavimo. Slažem se sa tobom da je jasna asocijacija na TV ekran, ali programi postoje i pre televizije. Ali ovo je mnogo sofisticiranije zato što će te zavesti jer ti vidiš sliku. Znaš, kad ljudi kažu, ja želim da vidim, pa zašto su Amerikanci smislili da se snimi film? Šta, Rusi su isto leteli u kosmos? Zato što, znaš, ono, možda nego kaže, ja što sada verujem tamo nekom ruskom pilotu ili naučniku da su oni leteli. Ali ovde ti oni daju da ti vidiš svojim očima, da ti čuješ svojim ušima i poveruješ.
opet te vraćam na Limijerov ulazak voza u stanicu. Uh-huh. Znači, ljudi znaju da to nije istina, ali ipak reaguju kao da je istina. A zamisli kada ti još kažu da je to stvarno istina. Koliko je ljudi sumnjalo u let na mesec? 80. godine. Pa niko. Sem oni koji su znali mnoge stvari. TV ekran, film, se gleda, gledaš ga kao hipnotisan. I veruješ, veruješ mu. I on te tako vodi. Uh-huh. Ceo život je zapravo slika koju nam neko putem ekrana, odnosno, da tako kažem, putem programa, nas programira da posmatramo svet iz određene perspektive. Je li tako? Od malih nogu danas, ti si u eri kompjutera i televizije. Što znači, od početka kad se rodiš, ti si pod uticajem onoga što ti se servira kroz taj oblik, kroz monolit. Pa šta će ti veća kontrola nego HAL 9000? 9000. Razumeš? Sistem te stvara da živiš na osnovu kako on smatra ti treba živiš. Od samog početka. I umireš na kraju kao Bowman u sobi, ne znajući da uopšte postoji svet van te sobe. Ima još jedna stvar jako važna. Sunce. Sunce je metafora spoznaje istine. Kao svetlost dana u Platonovoj pećini, gde senke igraju ključnu, da kažem, ulogu iluzija. I ja sam to nekako povezao sa onom scenom kada se sunce, kada izranja iznad monolita. Zapravo, istina je iza monolita. U smislu, kad sunce izađe, vidi se istina. Kad se osvetli prava stvarnost. Projekat osvajanja svemira je definitivno filmska priča. I Kubrick ne hteo da nam poruči, da nam prosledi poruku, to je 2D iluzija. Sećaš se, majmun dodiruje. Znači, oni prvo vide, ali hoće da dodirnu. Uh-huh. Znači, kontakt da naprave sa stvarnošću. Uh-huh. Šta hoće na kraju, na mesecu, isto astronautu, dodiruje. Iako su oni na 3 cm od njega, ne, oni hoće da ga dodirnu monolit. Na kraju pruža ruku Bowman da dodirne monolit. Da dodirne istinu, da dodirne ono što je iza. E, bilo da je majmunoliki čovjek, bilo da je astronaut kao civilizovani, oni čeznu da spoznaju istinu. A istina je, po mom tumačenju, 2D projekcioni ekran, a ne 3D stvarni svet. Znači, mi vidimo stvarni svet 3D-a, u stvari na 2D. Šta je realnije? Pa 2D je realnije. Sećaš se snimka kad ručaju onu svemirsku hranu, pa gledaju na onim, kao tabletima, ali tad nije postojao tablet. Uh-huh. Na tabletima kao gledaju ovaj, kako se zove, video, komunikaciju. Obratila si pažnju da je taj tablet takođe vertikalan kao monolit. Pa čekaj, ako je video, slika čoveka ili bilo koji film, bilo bi valjda 4:3 ili 16:9 format. To je filmsko platno. Ili 21, ono, cinemaskop. Ne, on pravi tablet. Da se odmah poveže, da možda povežeš, ja vidio ekran. Uh-huh. I to je isto, po ovom mišljenju, on treba da poveže. Uh-huh. Kod Kubricka nema slučajnosti. Ti si rekla, malo pre kad smo pričali o zatvoru, ti si pominjala onaj mesec. Uh-huh. Reflektore, to si dobro primijetila. Reflektori su i meni upali u oči. Zašto? Zato što su usred kadra. Dominiraju kadrovima i smetaju, evident. To početnik režije ne bi uradio. To nijedan direktor fotografije ne bi prihvatio nikomu. To, zna se da se objekat osvetljava iz izvora svetlosti koji je izvan kadra. Ne. Kubrick, koji je savršeno vladao fotografijom filmskom, a kamoli ovaj režijom, da napravi takav propust bez veze.
da bi se osvetlio monolit. Ne može biti. Znači, hteo je namerno nešto da nam kaže. Šta je hteo da nam kaže? Zašto je tako namerno ostavio u kadru da nam blješteći reflektor iza, da ne možemo jasno da vidimo šta? Hteo je da pokaže. Reflektori su simbol čega? Gde imaš reflektor? Gde se pojavljaju reflektori? Pa na televiziji. Tako je, na sceni. U studiju, na sceni. Tako je. Dakle, reflektori su trebali da pokažu da je sve jedan virtualni teatar. Scena pod reflektorima. Mm-hmm. Dakle, sve što mi gledamo u stvari, što doživljamo kao stvarni svet, kroz medijski filter, je zapravo kroz propagandni filter. Jer to nisu samo mediji, to je sva propaganda, obrazovni sistem i tako dalje. To je sve scena pod reflektorima. Pozorišna scena pod reflektorima. To je scena, nije stvarnost. To je nečija igra. Dakle, šta je hteo da kaže? Snimanje filma. On pokazuje snimanje filma koje će 69. godinu dana kasnije da bude proglašeno stvarnim sletanjem na mesec. On pokazuje snimanje filma. I sećaš se ono, pre nego što počeo da zuji onaj visoki ton, astronauti, onih šestorica, pokušavaju da se, hoće da ih slika kao ono selfie motene da pravi. Pa čekaj, to tebi malo nije neozbiljno. U takvom istorijskom, naučno značajnom trenutku, oni hoće da za uspomenu se snimaju, slikaju pored monolita. Šta ti to govori? Zašto bi Kubrick ubacio u takvu jednu glupavu šalu? U tako ozbiljan kontekst gde Ligeti popunjava atmosferu i kreira je svojim rekvijemom. Pa zato što je hteo da kaže. Jel shvatate da je ovo neozbiljno? Shvatate da se mi slikamo? Mi vam prodamo slike. Pa to ti je danas ISS. Slike iz svemira. Snimci. Koji su pritom jako naivno rađeni. Znaš da ljudi u to veruju i da se mnogi neće složiti sa to. A zašto veruju? Zato što se ne razumiju uopšte u prvo filmsku produkciju. Oni ne znaju da razlikuju kada u uglu ekrana vidiš deo nekog satelita. Zašto je slučajno misle stavljen? Hoćeš ti da kažeš da je NASA u stvari samo jedna dobra dramaturgija. Naravno. I ako se razumeš u dramaturgiju, naravno, kao što se ti razumeš, da ti vidiš. Ma ne treba ni veliko znanje, samo treba malo da budeš, kažem, oslobođen od onog što su ti rekli da je istina. Mm-hmm. Samo se oslobodi od toga, samo malo posumljaj. Posada, u trenutku kada putuju do Jupitera, je u stanju hibernacije, znači oni spavaju. Mm-hmm. Ali bez snova. Šta to znači? Čovjek je medijski hipnotisan, mm-hmm, i nije svestan da spava. Mm-hmm. Jer pazi, kako se na kraju završava taj san, ta iluzija čoveka, pa smrću, Halih ubija. Uh-huh. Monolit koji se 4 puta pojavlja u filmu i prikazuje, da kažemo, transformaciju čoveka pod njegovim uticajem, možemo samo da shvatimo da je prikaz moći medija koja transformiše čoveka i, da kažemo, obrazuje ga. Prvo, od majmuna da postane čovek. Ja neću da pravim analogiju od deteta ka odraslom, ali može i to da se dovede u vezu. Ali može da ga programira da postane i ubica. Uh-huh. Je li tako? Uh-huh. Kao što je prvi monolit napravio ubicu od prvog majmunolikog čoveka da ubije svog srodnika. Uh-huh. Tako isto mediji. Znači, mogu da nas stvore ratove. Pa čekaj, jer mi to nismo svesni toga. Pa nismo, zato što postoje ratovi, oni to rade. Nisam razumeo. Pa nismo svesni toga. Kod Kubricka ogledala imaju jako značajnu ulogu. I imamo i onu sceni Davidove sobe na kraju kada on gleda sebe. Zašto ogledalo? Zašto je hteo da koristi ogledalo? To je besmisleno. Pa nije iz jednog razloga. Ogledalo je prikaz izvrnute slike stvarnosti. Mislim da je zato insistirao na ogledalo. Mene je kopkalo, ni dan danas ne znam 100% šta je Kubrick hteo da kaže onim, pošto kažem, kod njega nema slučajnosti. Kad gorila u prvoj sceni baca kost u vazduh i kost se u prvom kadru okreće
kontra kazaljke na satu, rez pada dole, znači ide u suprotnom smeru, u smeru kazaljke na satu, i rez Vasilonski brod. Sad, ajde. Možda ta kost u stvari simbolizuje te promene u prirodi, da posle nekog vrhunca dolazi do pada. Pa, zato je taj svemirski brod u tom momentu, to je vrhunac i onda pad. Možda uspuni pad civilizacije. Možda. Možda. Eureka. Ne, ne, stvarno možda, zato što je interesantno, nije, mogao je kadar sekvencu da zaustavi, da radi. On je napravio rez. Da. Jedan kadar odlazi, drugi se kontra vraća, pada. I ponovo iz početka. Tako je, tako je, tako. Jasno je da je hteo kost da spoji sa Vasilonskim brodom, kao evolucija tehnološka i tako dalje, od jednog alata za da kažemo, najjednostavnije stvari, do svemirskog broda. Međutim, tu je evolucija ljudskog ega. Jer šta je ta kost posle poslužila? To je bilo oružje za ubistvo. A čemu služi Vasilonski brod? Oružje za istraživanje svemira, da otkrijemo kako je svemir harmoničan, da ga bolje razumemo, ili nešto drugo. Šta? Osvajanje svemira. Porobljavanje svemira. Kolonizovanje svemira. Oruđe tehnologije, odnosno alat, to jest da kažemo tehnologija, vođena egom, postaje oruđe, oruđe destrukcije i smrti. Motiv, da kažem čoveka, naučnika, za naučnim otkrićem je egoističan. Moje mišljenje je da naučnici samo, sve što otkriju, otkrivaju samo u cilju sopstvene koristi, a ne u cilju spoznaje prirode, spoznaje života, već manipulisanja njom. To je moje viđenje. To znači da nam ništa ne znači ovaj napredak tehnologije, jer nismo mrdnuli od tih majmuna, da smo ostali na istom nivou svesti. Da, ja verujem da da. Ja verujem da da. Šta znači, nam znači što... Bez razvoja svesti i bez evolucije svesti, sva ta evolucija i napredak tehnološki praktično ništa ne znači. Pa naravno da ne znači. Samo što smo zamenili umesto kosti, sad imamo Vasilonski brod. Da. Ali nismo smo u duhovnom nivou. Da. E, dok ne isključimo sistem, hal, funkciju monolita, e onda se budimo, postajemo svemirsko dete, dete više svesti. To je verovatno po mišljenju Kubrick hteo da kaže, imate šansu, ali samo ako ugasite sistem, da se preporodi čovečanstvo. I zato onako sija ona beba u onoj lopti koja ide ka zemlji, znači on daje pozitivnu nadu na kraju. Sad ja nisam toliko pozitivan, ali eto, on u svom tom mraku dao je u stvari pozitivnu poruku na kraju. Negde je hteo da kaže, imamo šanse, ali moramo da uradimo ovo. I ko po tebi može da isključi taj sistem? Pa samo probuđen čovjek. Bowman, Odisej. Koji će da rastura sistem, što bi se rekao, gerilskim načinom. Znači, segment po segment. I da se atipično ponaša. To može samo čovjek koji je u skladu sa svojim bićem, znači autentičan. Znači, koji nestandardno funkcioniše u životu. Ko se uklapa u sistem, to nema šanse. To će da završi koji ovi astronauti, pobiće ih. Kubrick je znao jako dobro da delo umetničko, film pogotovo, kao prioritetnu funkciju ima podsvesni uticaj na gledalca. Svako umetničko delo mora da ima prvenstvo, znači ne estetiku, da li lepo, jer to je stvar ukusa, nekom je lepo, nekom neće biti lepo. Ali mora da ima podsvesni uticaj, dakle putem iracionalnog u čoveku, putem osjećanja, da prenese poruku. To su i drevne civilizacije radile. Gurdžijev ima potpuno jednu, kako se zove, jednu ozbiljnu studiju kako se kroz umetnost može da mogu da prenesu najuzvišenije duhovne poruke, a da se ne remete od strane onih koji bi to da unište. Jer kad ti napišeš knjigu, može da se pocepa knjiga, može se falsifikuje. Ali postoji način koji ti ne možeš da sabotiraš. A doći će do onoga do koga treba, a dođe da ga probudi. To je kroz umetnost. To su ti skriveni kodovi umetnosti.
Ja kad sam počeo se bavim umetnošću, meni je to, da kažem, ideja. Film, ovaj, 2001. je na mene kao dete, koje ne zna ništa, znači onako čisto biće, koje ne razmišlja mnogo intelektualno, nego emotivno, na mene intuitivno to delovalo potpuno na pravi način. Ja sam osetio odbojnost. Nisam znao ništa zašto to, ništa ja nisam razumio ovo što znam sada i što tumačim danas. Ja sam samo podsvesno i racionalno osjećao ovde nešto mnogo ne valja, ovo ne prija, ovo nije dobar naučno-fantastični film. Imao sam odbojnost. Šta je Kubrick znači uradio? Pa pravo stvar. Uspio je da mi prenese ono što je trebao da mi prenese. Da, ali ti imaš drugačiji obrazac u stvarnosti u kojoj živiš. Ali tad nisam imao, tad sam mlad bio, šta zna dete. Pa dete osjeća, dete ima dodir sa životom, naš dodir sa životom jeste naš osjećaj. I zato se preko umetnosti bliže približiš stvarnom čoveku, onome što je stvarno u njemu, to jest osjećaju. Ako ideš preko misli, te misli mogu da budu programirane i onda to nije pravi dodir. Ako ideš na osjećaj, pa iz tvog osjećaja nastane misao, onda dolazi i do tog buđenja i otkrivanja tih programa oko tebe, koji nisu tvoji autentični. Jeste, tačno. Tačno tako. Zato je umetnost zgodna i zato je taj osjećaj dodir sa stvarnošću i sa stvarnim životom oko nas. A misli su, mada, ljudi i oni koji vole naročito film, oni slušaju preporuke i na osnovu preporuka donose zaključak i svoje mišljenje o filmu, ne prateći svoje osjećaje. Ti si pratio taj osjećaj od detinjstva pa do današnjih dana i tako si i došao do tog tumačenja. Ali ljudi uglavnom dobiju kompletno mišljenje o nekom filmu, pa na osnovu tog mišljenja to usvoje samo bez obzira na njihov osjećaj. I onda nešto što je ružno i što im ne prija, oni prihvate samo zato što im je neko rekao da je to veliko umetničko delo. I to je taj, kako kažem, upliv umetnosti kroz ego, koja u stvari nije istinska umetnost, koja je naučena umetnost. A ja znam mnogi ljudi u mom okruženju i ovako, koji na takav način zapravo posmatraju umetnost. Ne prate svoj osjećaj, nego kritike. Ova je predstava dobra zato što su kritike takve i takve, znači meni treba da se sviđa. Ili je poznat autor, cenjen. Ili je poznat autor, ima fantastičnu biografiju, popularan je u svetu i tako dalje. I onda uglavnom dolazimo do tog nekog škarta umesto umetnosti, koja je samo tako medijski propagirana kao umetnost, nije istinska umetnost, ne dodiruje čoveka. Potpuno se slažem s tim što si rekla, to je naravno očito, a sa onome kome to nije očito, nažalost on promašuje da uzme poruku iz tih umetničkih dela. Što je suština? Što je suština? I onda, sad ima tu još jedna stvar, treba pravi umetnik da napravi pravo umetničko delo. Pa to je da, ne možeš da glumiš umetnost, a ljudi znaju da glume umetnost. Tako, i onda to umetničko delo, pod navodnicima umetničko delo, neće sadržavati te poruke. Onda nema nikakav efekat. E, to je meni razlika između šunda i umetničkog dela. A ne u smislu kvaliteta zanatskog ili već kakvog. A propo toga koliko se ljudima svidi, pa mislim i Coca-Cola će uvijek da pobedi vino, mislim, po masovnosti. Pa da li to znači da je Coca-Cola mnogo bolja? Ako je milioni pijemo, onda verovatno je najbolje piće na svetu. Naravno, znamo da nije tako. Tako da, samo da završim, nešto sam još htio da kažem vezano za, da, i taj moj osjećaj koji je bio neprijatan je kasnije bio povezan sa čim? Sa besmislenošću života, sa artificijelnošću prirode, sa, kako bih rekao, pokazao mi je da jedini put da postanemo taj Übermensch Nietzscheov, odnosno svemirska deca nove epohe, kako bi Kubrick možda to nazvao, je da shvatimo da ovo što mi doživljavamo da je stvarnost, nije prava stvarnost, nego je naturena, veštačka. Sistemska. Postoji intervju koji ima i na internetu se nađe, zvučna izjava, gde Kubrick doslovno kaže da je osnova filma Bog. I takođe kaže, ali ne Bog u ovom tradicionalnom smislu poznatih religija. Sad se ti zapitaš, čekaj, na koga on Boga misli?
I on kaže u nastavku nešto otprilike ovako, ne znam, na pamet tačno, Bog kao naučni koncept. Čekaj, šta sad to znači Bog kao naučni koncept? To znači Bog je nauka. Bog je zapravo ono u šta verujemo bespogovorno. Jel tako? To je Bog. A u šta verujemo bespogovorno? Pa u informativni, medijski mind control koji od detinjstva imamo. Jel su te učili da je zemlja lopta? Hoćeš ti da sumnjaš da je zemlja lopta? Nećeš ako se ne probudiš. Ne, umrećeš, nećeš sumnjati u to. Ne radi se da li istina ili nije istina. Nećeš sumnjati, ti ćeš verovati da je to to. I ako ti neko kaže sutra, slušaj, no šta, možda nije lopta, ti ćeš odmah odbaciti. Zašto? Bez obzira imala dokaze, nemala dokaze. Zato što si ti uverena, vera je u tebi da je globus. Jer si je primila kao dete, dete prima automatski, znači ne može da sumnja, i automatski to ostaje tvoja istina. To je tvoj Bog. Tako da mislim da je Kubrick mislio na tog Boga. Sistemskog Boga. Sistemskog. U koga mi smo naučeni da, nažalost, verujemo. A ne u Boga ljubavi i tako dalje. To je i on znao da je nešto čemu treba težiti. A da bi to video, moraš da se slobodiš ovog. A da li postoje neki znakovi u filmu koje nisi uspeo da protumačiš? Koji su ti i dalje enigma? Jest, ima mnogo. Nije mi jasno ona Stargate animacija, kad kao Bowman prolazi posle Jupitera, kad ide ovaj kroz kao crnu rupu, pa zvezdana kapija, ona kad ona animacija, ona samo boja neki, to traje do beskonačnost. Tu u jednom trenutku se pojavljuju dijamanti, 7 dijamanata. Ne znam šta mu to znači. Zašto 7 dijamanata? Šta može da znači 7 dijamanata? U tom, da kažemo, prolasku iz jedne vrste realnosti u onu kad si rob u sobi, zatočen. Onda nije mi jasno u sobi kad je toj poslednjem sceni, imaš nonstop one glasove njegove kad uđe u sobu, nekih ljudi, nekih zvukova, čudne stvari mu se motaju. I sad ako sledimo klasičan filmski jezik, to bi bilo njegove misli ili možda emocije, ali mislim da on tu nešto drugo sakrio, ne znam šta. Onda nije mi jasno nadsinhronizovano ono disanje. Kad Bowman leži maltene na samrti, čovek ne čuje se tako. On je nadsinhronizovao zvučno disanje astronauta u skafanderu. Znaš ono zašto to kad bi umirući čovek imao nečujno disanje? Pa možda čovek ima ograničeno disanje, ne može diše punim plućima u onom smislu punog života, nego je sve vreme u nekom skafanderu čak i za tu osnovnu životnu funkciju. Onda zašto je baš 6 astronauta? Onda, na primjer, nije mi jasno zašto sekretarica tamo u zadnjem delu kadra, kada je onaj njihov sastanak sa ruske i američke ekipe, zašto ona sedi na podu pored stola? Jedan bizaran jedan deo, svakako nije slučajan. Hajde što nam ne daju da saznamo ko smo suštinski kroz vaspitanje i obrazovanje, nego nam daju lažnu predstavu i gde smo. Kosmos nije van nas, on je u nama. Da, ali to je metafizička priča. Ali bez metafizike ne možemo ni ovaj fizički svet da opišemo. Naravno. Tako da nam treba taj uvid. Apsolutno. Tako da kosmos oko nas je zapravo samo refleksija onoga što je u nama. I umjesto da gledamo sa tim spravama van nas, treba da okrenemo to ka nama. I to nije metafora, to je bukvalno tako. I kada bi se to tako bukvalno shvatilo, onda bismo uspeli da dopremo do toga u nama. I umjesto da nam svi ti oko nas kažu zaviri u sebe i vidi ko si istinski, kažu nam gledaj u nebo i u zvezde, a mi ćemo ti reći šta si vidio. Šta si video? Da, i kako to da protumačiš? Šta si video? I kako da protumačiš? I nauči formule, izračunaj na način koji ti kažem, i to što dobiješ je istina. A ako izračunaš drugačije, to nije onda istina. Jeste, mora taj način, znači ako si našao neki svoj način da izračunaš, nikako i dobio rezultat ili spoznaju, nije to. I nije
uopšte sporno da li živimo na lopti ili na ravni, već zašto moramo da slušamo druge, a ne sebe. To je suština. Znači, da. Zašto smo programirani, a programirani smo tako što od malih nogu slušamo u druge, verujemo im, u autoritete, prvo u roditelje, pa onda u nastavnike, omiljenog nastavnika, to nas formira kao ličnosti i mi zapravo sami učestvujemo u izgradnji tog nekog, kako da kažem, sami sebi održavamo sistem. Sistem, taj neki kavez i ta neka ograničenja, a zapravo niko nam ne kaže gde treba da gledamo i na koju stranu da se okrenemo. Znači, nikako van nas, već samo ka nama. Šta je to u nama? Znači, prvo treba ljude naučiti kako da ispravno misle o sebi. Da bi mogli da poštuju intuiciju, da bi mogli da osete i da prepoznaju te signale, da bi mogli da prosto budu više u skladu sa svojim bićem. A to manje u skladu sa svojim intelektom, odnosno egom i tako. A to znači da treba da prate svoj osjećaj? Ali kako da prepoznaju taj svoj osjećaj? Kažem, mnogo puta je to naturen osjećaj. Osjećaj nije, samo je misao naturena. Osjećaj nije. Informacija je kroz misao i kroz to što nam govore, ono što nam je natureno. To je program. Dobro. Osjećaj nije. Kada osetimo nelagodnost, kada nam neko nešto kaže i osetimo nelagodnost da to uradimo, treba da poslušamo zašto imamo tu nelagodnost i da pratimo taj osjećaj. Šta nam se to ne sviđa? E sada, problem je što ljudi to uglavnom osjećaju, ali je problem da kažu ne tome što im se nudi. Da, zato što misle da je to ispravno. Jer misle da je ispravno, tako misli većina. Zašto bih ja sada pratio svoje osjećaje? Sa mnom nešto nije u redu, zato što ja osjećam to da nije to dobro, a svi veruju u to. I to je zapravo taj, kako da kažem, trenutak kada ljudi odustanu od sebe. Jer pristanu na ono što im većina diktira i drugi kažu i ne poslušaju taj svoj osjećaj. Deca imaju intuitivno taj program pravi. Problem je što ih odrasli navedu na drugačiji program i programiraju drugačije. Oni imaju dat taj program, svi smo mi imali taj program da osjećamo koji i da idemo, koji je ispravan. To je taj program naše duše, našeg bića, kako ti kažeš. Ali onda dođemo u taj krug, odnosno prvi program vaspitanja roditeljskog, onda obrazovanja i to su ti programi. Jedan od naj onako jačih tih programa je taj sistem obrazovanja. Jer u tom sistemu naučimo decu da stvaraju sopstvene koncepte, već da usvajaju postojeće. I onda ona deca koja su kreativna i koja ne prihvataju zadate koncepte, bivaju proglašena za loše đake, da nisu dovoljno dobri. Dakle, kažnjavaju se. Jeste. Kao što oni koji su podobno odgovorili na pitanje bili nagrađeni. Upravo tako. I tako na tu genijalnost i tu autentičnost i posebnost prilepi se etiketa nekoga ko nije dobar i ko je manje vredan. I tako se izvanrednoj deci, a svako dete je izvanredno i svako dete je posebno i izvan reda, sama reč kaže, umesto da im se daju krila, ona seku i od njih se prave pre svega emotivni invalidi. Ali i mentalni. Zato što ih ograničiš da oni mogu da misle samo ono kako im je rečeno. To mentalno dolazi kasnije. Emocija je ono što je primarno. I onda se manipuliše tim oskrnavljenim emocijama tako što se one kompenzuju onim što ti drugi nude da ispune tu prazninu. Kako to? Nisam to razumeo. Kako misliš drugi nude? Nedostatak te prave emocije koju ti zabrane da ispolješ. Dobro. Kada si kao dete, pa osjećaš neki bes. Dobro. A onda zbog nekog društvenog ponašanja ti kažu nemoj to da radiš, budi dobar, ne možeš tako, da. Ne valjao si, nemoj da ispoljavaš. I ti to inhibiraš i onda u stvari da. Ti potisaš taj svoj bes u sebe, ne osvestiš zašto si, ne dođe se do razloga, dete je besno i nešto ga muči, treba sa njim ispitati razlog tog besa, ali to nije dozvoljeno zato što ti dođeš u te okvire i onda se ta, naročito u školskim klupama, ti nemaš pravo da govoriš glasno, nemaš pravo da govoriš kad hoćeš da govoriš, moraš da se javiš, da digneš dva prsta, moraš da ćutiš kada priča učiteljica, bićeš kažnjen. Pa ne istovremeno, možda
u tom smislu treba da postoji neki redosled da kažu deca, ali se deca i ne pitaju za mišljenje, njima se samo servira to gradivo kojem treba da usvoje i da ga mnogo ne preispituju. Ja mislim da bi oni sami našli prirodno usklađivanje što se toga tiče. Jeste. E onda, tako, izvanrednoj deci, od njih se naprave emotivni invalidi, a onda se kasnije manipuliše tim oskrnavljenim emocijama tako što se one kompenzuju onim što ti druge nude da ispune tu prazninu. Pa taj neki nedostatak ljubavi prema detetu, da mu roditelj dozvoli da ispolji neku svoju emociju, da se igra kad hoće da se igra, da poželi nešto da iskaže neku emociju, kompenzuje se na drugi način. Što mu se ponude u ovom konzumerskom društvu, ponudi neka zamena za tu emociju, da popune tu prazninu, a to je nemoguće. Da budu zadovoljeni u stvari. Da budu zadovoljeni, da. Tako što će kupiti, dobiti prvo neku igračku, kasnije će to uspeh biti neki gadžeti, uspeh, novac, da. Tako što će biti najbolji u nečemu, tako što će dobiti pohvalu i tako, tako što će privući pažnju svojih roditelja koji nisu mogli u detinjstvu kada su roditelji bili zauzeti nekim svojim poslovima i tako dalje, i sve se svede na te rupe u emocijama koje nastanu, a onda se one popunjavaju nečim što nije adekvatno, niti može to da popuni. A onda u tom potrošačkom svetu se nude suplementi za te emocije koje su nas primorali da sputamo u vidu onoga što društvo diktira kao poželjno, a ne ono što je volja naše duše. I na tome onda pojedinci zarađuju. Na tim emotivnim invalidima koji su napravljeni od najranijeg detinjstva i te rupe u emocijama, u osjećanjima, u onome što nas čini ljudima, popunjavamo materijalnim stvarima. Gde je rešenje? U čemu je rešenje? Pa jedini način da se oslobodimo svih tih programa, da ih prepoznamo zapravo, jeste da pratimo onu svoju prirodnu navigaciju, taj neki osjećaj. Da li je to nešto što rezonuje sa našom dušom i sa tim nekim autentičnim programom koji imamo ili nije. I da se ne plašimo da izađemo iz tih programa, jer izlazak iz svih tih programa zapravo ima za neku posljedicu da ostanete poprilično sami i usamljeni u tom nekom svom uverenju. Ali verujem da je sada takvo neko vreme da veliki broj ljudi uviđa da taj neki svet oko nas nije baš sasvim okej, da tu nešto ne štima. Da ti programi koji su nam dati ne samo da su nesavršeni, nego su i štetni. I u takvoj situaciji zapravo jedino rešenje da ostanemo dosledni tom svom autentičnom planu naše duše, jedinstvenom i unikatnom za svakog od nas, po bilo koju cenu. Verujem da filmovi naučne fantastike bude maštu deci i sjajni su zbog toga, ali su odraslima igračka za odvlačenje pažnje. Ljudi odvoje sadržaj filma i vežu ga samo za film, a u realnosti to proglase nemogućim. Ima uzrečica nemoj da puštaš filmove ili to se samo dešava u filmu i onda ono što se pusti kao tema filma ostaje zarobljeno u fantaziji i proglašeno nemogućim u stvarnosti. I onda se dešava da pred našim očima, zbog te filmske naučne fantastike, bude skrivena prava priroda nauke i naše stvarnosti.